Vas dvojice ne bi trebalo da radite to što radite. Šta, letenje ili rupa? Kakva rupa? Buraz, idi pomoći, on zna. Zna šta? Ništa, Skips, samo se vraćamo na posao. Buraz, odvali ga do kraja. 1, 2, 3, 4. Ispred tebe koristimo moć. Ti do svoje kuće trebaš poć. Ne gledaju prstiće dok nameštamo satiće. Bip, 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 bip. Upareni. Skloni se, Skips, jer vreme je da skloniš se. Vreme je da odeš u sobicu. Da, Skips, vreme je da budeš na mesecu. Gde ode? Si ti to poslao Skipsa na mesec? Zar nisi ti to rekao? Ne, sobicu, rekao sam sobicu, ne mesecu, idiote. Buraz, vrati ga nazad. Ali to ne radi tako. Kako to? Pa ne mogu da ga vidim možda. Onda moramo po njega. Ali bit će ljut. Bolje nego da bude mrtav. Ej, jeste vidjeli Skipsa vas dvojica? Riki bi ga poslao na mesec. Ček, šta? Slučajno smo poslali Skipsa na mesec, ovim Citizajzerom i sad moramo da ga vratimo. Volim mesec. Ma de, gdje je Skips? Vidi, pokazat ćemo ti. Ajde, idemo. Brate, šta se razlačite? Izvini, Pop si morao do WC-a. 2 puta. I šta sad radimo? Ne brini, mi ćemo. Na mesec vodi nas, wow. A na mesec vodi nas.